Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Na početku i ovog današnjeg utorka vas pozivam da budete uz televiziju Studio B, da se uključite, da pozovete, da postavite pitanja, jer mislim da će vam biti veoma interesantno. Naravno, pričat ćemo o Kosovu i Metohiji, a neko ko će upravo o Kosovu i Metohiji govoriti je Danijela Vujičić, narodni poslanik u Skupštini Srbije sa Kosova i Metohije, poslanička grupa Srpske napredne stranke, žena koja je upravo dolazi iz Prištine, dolazi sa Kosova i Metohije, zastupa upravo te Srbe koji se dole nalaze i mislim da je ona najverodostojnija da odgovori na sva moguća pitanja, a da mi ne pričamo i stalno donosimo svoje zaključke kako i vi želite da čujete ili pak vidite stvari. Dobroveče još jednom, Danijela Vujičić, narodni poslanik. Dobroveče vama i vašim gledocima. Danijela, ja sam malo napravila tu uvertiru da kažem da dolazite iz Prištine, dolazite sa Kosova i Metohije. U samom početku meni je, ajde da kažem, ovaj skup u Grčkoj, dvodnevna poseta predsjednika Srbije, utisak za mene bar ove nedelje, jer vidimo na način kako se ophodila i, ajde da kažemo, i Evropska unija, i između ostalog i predsjednik Grčke, nije obeležje bilo, jako je pozvan Kurti, nema obeležje Kosova. Između ostalog, nije se govorilo ni o kakvom priznanju, kao što se stalno govorilo. Da, bilo je sigurno pritisaka, što mi na neki način i možemo da procenimo, da vidimo kao i analitičari i kao novinari. Kako se vama čini ovaj skup, dvodnevni skup, i da li smo, ajde da kažemo, poentirali? Susret u Atini se simbolično održava na 20. godišnjicu Solunske deklaracije Evropske unije i Zapadnog Balkana, kada su upravo te zemlje, zemlje Zapadnog Balkana, prvi put su se usaglasile da žele budućnost u Evropskoj uniji. To je da gledaoci znaju povod odlaska našeg predsednika. Bilo je premijera iz Rumunije, Bugarske, premijer Makedonije, predsednik Crne Gore, ali kako bih vam rekla, takvo ponašanje i odnos predsednica takođe Evropske komisije sa kojim se predsednik susreo, pa onda predsednik Evropskog saveta Charles Michel. Kako bih vam rekla, taj odnos koji predsednik, u stvari naša politika je politika Srbije i naša neutralnost je u stvari pokazala i odgovorna politika predsednika Vučića je pokazala takav tretman koji on upravo od svih zvaničnika evropskih i naravno svih naših suseda imao u Atini. Za mene nije iznenađujuće što Grci nisu postavili simbole takozvanog nezavisnog Kosova, zato što Grčka nije priznala tu lažnu tvorevinu, ali mislim da će Albin Kurti u narednom periodu, ma koliko, evo i danas je, o tome ćemo pričati, nastavio da opet diže tenzije na severu pokrajine, počeo je da gasi srpske firme, institucije i tako dalje, isteruje ljude s posla, daje ultimatume 3 dana. Bez obzira na to, ta politika presije i terora, makoliko imala u delu međunarodne zajednice podršku, činjenica je da među ozbiljnim svetom je nema, jer to nije diplomatija, to nije ono što na kraju krajeva, to nije budućnost Zapadnog Balkana i članstvo u Evropskoj uniji. Tako da činjenica da bez obzira na sve, mi imamo jasan stav, videli smo da predsednik zaista vodi, to je potvrđeno, odgovornu politiku, neutralnu politiku, poštujući međunarodno pravo, što je i u susretu sa predsednikom Ukrajine Zelenskim na kraju krajeva i potvrdio, da smo mi u stava da poštujemo rezolucije Ujedinjenih nacija i da poštujemo suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine i nadamo se da će oni i naš. Da. I po pitanju Kosova i Metohije, naravno. Da, i između ostalog i videli smo da je upravo i sam Zelenski na društvenim mrežama dao do znanja i shvatio apsolutno poentu
jer je on očigledno, i to je što je predsjednik rekao, interesantno je da je baš i Zelenski mi postavio pitanje kakva je atmosfera ovde u Srbiji, otprilike zašto, ajde kažemo... On je suštinski zahvalan zato što je veliki broj građana, kad je rat krenuo, našlo utočište iz Ukrajine. Da, ali generalno državljani Srbije, građani Srbije su ipak više... Su ih prihvatili i to je potpuno normalno. I mi smo navikli da pomažemo. Mi nismo neko ko želi rat, mi pomažemo ljudima i činjenica je da je u tom smislu i zahvalan predsedniku Vučiću na tretmanu njegovih državljana u Republici Srbiji. Tako da suštinski smo pokazali još jednom na što sam ponosna i čitava nacija treba da bude ponosna. Gde god je predsednik otišao, pokazali smo zaista jednu odličnu, pre svega odličnu diplomatiju, odličnu diplomatsku aktivnost, ma koliko bilo teško i koliko nam slede u narednom periodu, kao što je predsednik rekao, neka teška vremena. Imaćemo sigurno pritiske po pitanju uvođenja sankcija Rusiji, ali znate šta, kada vidite i u samoj zemlji, kada čujete zašto to nije, jer imate instant političare koji smatraju da treba od kampanje do kampanje da se naša spoljna politika vodi na način kako u nekom trenutku to odgovara. Mi ne treba da zaboravimo naše tradicionalne prijatelje, mi ne treba da zaboravimo ono što je bilo u prošlosti, one ljudi i one zemlje koje su nas zaštitila, ali isto tako trebamo da gradimo i dobre odnose, čak i sa onim zemljama, makoliko bilo teško reći, one su priznale nezavisnost Kosova, ali je činjenica da nije diplomatija ta koja je od danas do sutra, nego moramo u ekonomskom smislu da jačamo i moramo da brinemo o našim građanima. Naravno, da ne zaboravimo sve ono što je bilo u prošlosti. Da, ne treba zaboraviti. Imamo prvo uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje, izvolite, u programu ste. Evo, samo da pomenemo tu izvanrednu politiku koju uvodi vaš predsednik. Ta gospođa tu što sedi u studiju, ona je u Skupštini. A možete samo malo glasnije, ako nije problem? Mogu rekao. Ta gospođa što sedi kod vas u studiju je u toj Skupštini koju vi nazivate nekom tvorevinom, pa kako ste to tvorevini ako ste u njih u Skupštini? Ne, ja sam u parlamentu Republike Srbije. Republike Srbije. Skupštini Srbije, a ne u Skupštini Kosova. Da. Znači, i ljudi koji su dole u tom parlamentu, znači, šta, oni ne priznaju Kosovo, ali su u Skupštini, jel? Čekajte sad, ne razumem. Šta je vaše pitanje? Da, ne razumete, jasno. Ne, razumem odlično, daću vam odgovor. Naravno, cenim to što ste postavili kao pitanje, ali mi dajte pitanje, to je samo konstatacija, ja ću vam dati odgovor. Pa ništa, to je pitanje. Znači, fascinantna politika predsednika, a sede Srbi dole u Kosovu, u Skupštini Kosova. Znate šta? U tvorevini koji ne priznajemo. Jer znate od kada su Srbi u kosovskom parlamentu? Nisu Srbi u kosovskom parlamentu od 2013. godine, nego je bilo Srbi u kosovskom parlamentu 1999. godine, odlukom pokojnog premijera Zorana Đinđića u vlasti Vojislava Koštunice. I tada je postojala isto Srpska lista. I u to vreme, kada zemlje Zapada nisu priznale nezavisno Kosovo, srpska diplomatija je pokazala nečinjenje u smislu da zaustavi taj proces koji se desio 2008. godine. Tako da nisu Srbi u kosovskom parlamentu dolaskom Aleksandra Vučića prvi put. Da čisto znamo. Većini građana zasmeta to kao Srbi su dole u parlamentu, u kosovskom, a mi ne priznajemo tu nezavisnu državu, a svi zaboravljaju. Ja sad moram da se vratim 70-ih, ajde kažemo, mi smo ta neka generacija kad je bila autonomna pokrajina Kosovo i tada je postojala skupština gde su sedeli tadašnji delegati, kako su se nazivali između ostalog, pa su slali svoje delegate u parlament. Znači, nije neka to... Postoji niz razloga. Znate šta, da li je bolje da budete u meniju ili za stolom? Znate, mi smo uvek i poenta je da želimo da razgovaramo i naša politika jeste dijalog. Na stranu to što već dve godine
Albin Kurti beži od dijaloga. 3770 dana je od kako nemamo zajednicu srpskih opština. Činjenica je da oni na sve moguće načine žele da, kao što Kurti već i radi, jednostavno on je doveo u ćor sokak i uopšte dijalog je za Kurtija besmisao totalni. Naravno da on ima podršku za to, ali mi moramo da brinemo o ljudima koji se nalaze na jugu. Ko su poslanici Srpske liste? Pa to su oni ljudi koji su sa juga. Znate, koji iz Gračanice, iz Pomoravlja, Štrpce i tako dalje. Tako da, odluku koju je srpski narod doneo na severu pokrajine se odnosi na sever pokrajine, a ne na jug, ne na te ljude dole. I da znate, svaki metak i sve što se desi na severu, nažalost, se obije o glavu ljudima u Gračanici, u Štrpcu, ne znam, Šilovu, Zubin Potok je na severu, Šilovu i tako dalje, Partešu i ostalo. Tako da mi moramo da vodimo i budemo jako pažljivi u vođenju politike, jer nije lako, mi nemamo dole svoju vojsku, mi nemamo dole svoju policiju. A sad će da pitaju gledalci, a ko je kriv za to? Pa niko tu nije kriv. Ko je kriv 99. godine i NATO bombardovanje? Ko je kriv što su nam lažirali Račak i napravili 78 dana paklo u ovoj zemlji? Ja sam raseljeno lice, ja sam pobjegla. Pobili su mi pola familije 2004. godine 17. marta. Znate, u vreme kada je KFOR došao i 50.000 ljudi, odnosno stranih trupa na Kosmet. Tako da ne možemo mi sad, nemoj niko pogrešno da me shvati, ali zaista je predsednik Vučić politiku i odnos prema Srbima na Kosovu i život Srba podigao na mnogo viši nivo nego što se o Srbima na Kosovu, patnjama i životu pričalo pre. Činjenica je da ne možemo tražiti krivca šta god se desi u ovoj vlasti. A da vam kažem da nije ove vlasti, Srba na Kosovu više ne bi bilo. Pa svo ovo vreme što radi Kurti, radi da nas otera. Znači, potpuni progon i etničko čišćenje. Oni hoće novu Oluju. A da mi nemamo ekonomski jaku Srbiju, da nam je vojska 150. u regionu, a ne 58. Pa, verujte mi da njemu ne bi trebalo, mislim da Kurtija ne bi trebalo 3 dana da podigne tu svoju vojsku uz međunarodno prisustvo i da nas otera. Ali rezolucijom 1244 99. godine moramo da znamo da je suverenitet Republike Srbije suspendovan na delu naše teritorije. I dok je to tako, mi moramo da sarađujemo sa NATO paktom u tom smislu da postoji koordinacija naše vojske sa generalom KFOR-a koji je dole. Pa ti ljudi brinu o našoj bezbednosti. Kakve god bile političke odluke u ovom trenutku. Činjenica, opet kažem, 17. marta od 50.000 NATO vojnika na Kosovu i Metohiji mi smo doživjeli progon i 17. marta, gde je 4012 ljudi proterano, 28 ubijeno, ne samo Srba, nego i Albanaca i tako dalje. Mislim, potpuna sela očišćena i sve ostalo. Da, etnički život. 35 crkava i manastira spaljeno. Što uništeno, tako je, za jedan jedini dan. Da. Spomenuli ste tokom izlaganja da Kurti primenjuje sada novu tehniku, to je zatvaranje, davanje otkaza ljudima. Vidimo i nestašice između ostalog lekova, jer imala sam učućenje. Mi smo suočeni. Pa znate šta, oni iz jedne krize kreću u drugu. Prvo, oni u Prištini imaju jako puno svojih problema. Narod je generalno na Kosovu i Metohiji, među Albancima, oni su svi nezadovoljni. Imaju jako niske plate, oni žive od donacije. Ove sankcije, kakve takve će ih pogoditi? I već jesu. Zato što oni nemaju nikakvu privredu. Osim malih tih trgovinskih lanaca koji dole postoje, oni nemaju nikakvu proizvodnju. I oni žive od donacija. Tako da će sankcije Evropske unije da ih pogode. Na ovaj ili onaj način. Drugo, imaju skandale i skandale u skandal. Idu afera odbornika u Skupštini opštine Priština iz redova samopredeljenja, uhvaćen sa drogom u Albaniji, pola miliona vrednosti. To su sve stvari koje u ovom trenutku smetaju. Oni optužuju sever, kako smo mi kriminalci koji živimo na severu, a Svečlja, ministar unutrašnjih poslova u takozvanoj vladi Kosova, se slikao i sa tim istim čovekom. I postoje fotografije koje su bile ovde, naravno, i u našim medijima. Činjenica je da on, kako će to da prikrije tu aferu i da negde smiri javnost, svoju javnost, on će da napravi da krene na sever, pa tako je pre par dana poslao, naravno, to je bilo direktno Kurtijevo naređenje gradonačelniku lažnom
gradonačelniku u Severne Mitrovice, Erdenu Atiću, da pošalje svoje inspektore, da zgrade u kojima su Kosovsko-Mitrovački okrug, Pokrajinski PIO fond i tako dalje, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, da ih potpuno isele. Sad su doneli odluku da u tri dana 40 ljudi mora matere da napusti posao. Centar za socijalni rad koji je iz Vučitrna smešten u toj zgradi gde se nalaze ove institucije. 120 korisnika iz Vučitrna, 120 porodica u stvari je živi od tog centra za socijalni rad i korisnici su socijalne pomoći, a da ne govorimo o drugim ljudima. Znači, on želi da ugasi naše institucije, sve ono što ima pokrajinski karakter i to ciljano radi, ne može da bude pokrajina Kosovo i Metohije i to je ciljano. Znači, pokrajinski PIO fond, Kancelarija za Kosovo i Metohije, koja za njega nema potrebe da postoji i naravno centri za socijalni rad koji su, eto kažem, koliko on ide daleko, pružaoci samo socijalnih usluga i koliko hiljada ljudi malte ne, koji su korisnici te vrste pomoći. Tako da, suštinski, pre toga je takođe nelegalni gradonačelnik doneo odluku da ukloni piljare sa javnih površina u gradu i sve ostalo. Prva odluka koja je bila, a znamo da je međunarodna zajednica rekla da, u stvari, ona je prećutno dozvolila te izbore na severu pokrajine, kada su se naši gradonačelnici povukli i izašli iz tih institucija, za Erdena Atića ni Albanci nisu glasali. Hoćemo realno, on je sa svega, eto kažem, 3% izašlih ljudi su dobili, kako oni kažu, legitimitete, niti su legalni, niti su legitimni i suštinski donose važne odluke koje, naravno, ne idu u prilog srpskoj zajednici na severu pokrajine. Uključenje. Halo, dobroveče. Dobro večer vama kao voziteljku i gostju. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Htela sam samo da pitam i da saznam jedno. Zašto je toliko napadnat naš predsednik gospodin Vučić? Ne branim ga toliko, ali pričam realno. Zašto sve na njega je palo? Svi skočili na njega, a toliko se trudi, toliko čovjek ne zna više šta će. Ne zna. A zašto? Jedno. A drugo, samo ovo da kažem. Za Bačku Palanku, samo da pomenem, molim vas. Naravno, izvolite. Pozdrav Bačke Palanke. Mislim, od kabla je poginulo. Toliko su brižna opozicija, da su pravili skandale i protesti sve. Već kad toliko brano i volovo deco isto što se desilo u maju, onda zašto nisu dežurali noću, ne su te kablove, ta ista opozicija koja pravi. Pa da kažu decima, nemoj da si igrate, tu su kablove. A druga deo opozicije, nek ne idu tamo, koji treba to da nastupu, da mislim da sklonu, da odu tamo, da dežuraju, ajdete, pozurite, igrajte deca da ne poginu. A gde su roditelji? Budi prisutan kao roditelj, kaži decima da se ne igraju. I oni koji sklanjuju te grane, treba da dođu do te grane, treba oni da padu, ljudi, gde treba da gaznu, gde je to bilo, znači samo je lura. Kad se toliko brižne, kad je poplava, što ne uzu opate, nek idu neka rade, brate. Naš Vučić toliko radi, svaka mu čast. Znači, ne znam. Znači, sramota, šta se radi i vidi narod da lažu. Šta su oni, samo ću da odgovoru, šta su oni ovdje napravili? Šta su? A šta je ova vlast i vlada napravila? Eto, samo to da se objavim. Hvala vam. Hvala lepo. Ja sam rekla što sam mislila i hvala što ste mi dali to rekao. Ništa, hvala vam, svako dobro. Hvala vam, veliki pozdrav Bačkoj Palanci. Da. Evo, baš gledate kako je kaže. Mislim, dotakla se opozicije. To sam mislila možda tamo pred kraj, s obzirom da ste u parlamentu i za sva ta dešavanja. Pa eto, prokomentarisat ćemo i rad opozicije. Ko samo ne želi da vidi i ko misli da... Znate, mi smo imali priliku i svi... Niko ovde na političkoj sceni, ajde, kažite mi neke nove ljude. Kažite mi te neke nove ljude koji su nekad bili, imamo, mladih. Mislim sada iz, recimo, redova opozicije. Postoje. Ali većinu lidera čine oni koji su imali priliku pre Aleksandra Vučića da kažu šta znaju i da urade nešto za ovu Srbiju. Što tiče Kosova i Metohije, nisu radili ništa. Znate, oni su napravili tu muziku za kolo u koje smo mi ušli.
parafraziram. Treba, pa mislim. I sad i da hoćemo da izađemo iz tog kola, ne možemo. Ja mislim da to treba samo sprovoditi. Mi smo samo nastavili nešto što je neko postavio neke temelje 2011. godine. Nediplomatskom aktivnošću. A da se setimo onog perioda kada je bilo dajte samo da prođu izbori pa ćemo videti šta ćemo sa Kosovo i Metohijom. Znate, sa nama se trgovalo. Trgovalo se sa ljudima, trgovalo se sa teritorijom. Mi na Kosovo i Metohiji, kao i ostatak Srbije, i mi smo srećni kada imamo u Republici Srbiji nove puteve. To je dobro za nas koji živimo dole. Nove puteve, nove pruge, nove bolnice. Pa gde se god okrenete, vi vidite nešto novo. Vidite da je Srbija jedno veliko gradilište. Što su pričali o Beogradu na vodi? Pa Beograd na vodi je sada ogledalo Beograda i Srbije. I tu svi dođu. Mogu da naprave milijardu fotografija od one ruine koja je bila. A kada pogledamo šta je za Srbe na Kosovo i Metohiji urađeno, pa predsednik nas je ništa manje nas nije odvojio od bilo kog grada i mesta u centralnoj Srbiji. I po pitanju kapitalnih projekata, infrastrukturnih projekata, stambenih jedinica, gde su nemogući uslovi. Nije isto napraviti kada se po vašem zakonu napraviti nešto u Raškoj i Kraljevu i kada u tako otežanim uslovima vi to dole radite. Kancelarija za Kosovo i Metohiju, oni su stalno na terenu. Ne sede u Beogradu, kao ranije ministri koji su došli po pozivu, dočeka ih crveni tepih, 200 ljudi i oni su nešto uradili. Ne, oni su stalno tu. Direktor, pomoćnici, naravno kad mogu, jer naravno tu je sad u pitanju i zabrana ulaska. Mi znamo da su direktoru kancelarije par puta i branili, i pomoćnicima i tako dalje. Ali je evidentno prisustvo Republike Srbije. To hoće Kurti da skrati. To Kurti usmeta. Naravno, on ima podršku za to. Nije on toliko pametan da ovo može sve sam da uradi. Dobro, mi smo toga svesni. Ali onda kada te pogledate Kosovsku Mitrovicu, evo sad on je krenuo, Erden Atić je donao odluku da zaustavi izgradnju univerziteta, zgrade univerziteta u Kosovskoj Mitrovici. Znate šta, mi imamo pravni fakultet, ekonomski fakultet, filozofski fakultet i akademiju koje su bile u nekim pomoćnim, da kažem, objektima. Pomoćnim i drugim. Tako je, oni su to je univerzitet iz Prištine i oni se nalaze u nekim drugim objektima i cilj je da posle 20 i kusur godina, pa što se to neko nije pre toga setio, da napravi novu zgradu univerziteta koja će biti zaista poznata. Ja sam naravno videla projekat, naši gledalci su videli projekat, direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Petković, o tome stalno govorio kako bi to trebalo da izgleda i kako će izgledati kad se završi, ali sve to njima smeta. I sve to što se u Beogradu govori protiv ove vlasti, to se nama na Kosovo i Metohiji obije o glavu. A da ne govorimo da u kosovskom parlamentu se ne pominje ni jedno drugo ime osim predsednika Vučića. Zašto? Jer im smeta. Jer ne ide po planu onako kako su oni zamislili. I ne ide kako oni to hoće. Dobro, ali kada, ajde kažemo, javno mnjenje, ne kažem svi, ali kada komentarišu da je predsednik se dogovorio, predsednik je potpisao, predsednik je jednostavno istrgovao sa tim Kosovo i Metohije i da su ovo sad šarene laže, šarene priče za zamajavanje građana. I čujete, ono Kosovo je odavno nije naše. Tako je. A moje pitanje je onda zašto se pregovara o Kosovu? Ako je to nešto nije naše, zašto mi pregovaramo o nečemu što nije naše? Zašto ne kažemo punim imenom da je to okupirana teritorija? Zašto imamo dijalog i zašto bez obzira i oni zvaničnici iz delova sveta čije su zemlje priznale Kosovo i Metohiju, pa zašto oni pominju dijalog je važno? Znate, vi ste u Francuskoj priznali Kosovo, jel? Kao nezavisnu državu. Pa zašto kažete da je dijalog važan? Što bi mi onda pregovarali? Što bismo vi i ja sada pričali o nekom Kosovu koje nije naše? Ne pričamo mi o Crnoj Gori kao nezavisnoj državi, Makedoniji, ne znam, Rumuniji, Bugarskoj. Zašto se dijalog, zašto potenciramo na dijalogu? Nama je dijalog važan zbog mira. Nama ne trebaju ratovi. Naš predsednik ne želi ratove. To što Kurti ima svoju velikoalbansku ideju, to što je on enverista i što misli da jednog dana povede sve Albance ovoga sveta, to je njegov problem. Da li to neko čuje? Pa čuju. Da li ga ozbiljno shvataju? Ne znam. Ali je činjenica da, mislim na deo međunarodne zajednice, ozbiljno je narušio odnose sa Severnom Makedonijom zbog odnosa koji je i ponašanja koji ima u tetu.
Ali isto tako, kad gledate, on hoće da napravi saradnju između, da napravi tunel između Prizrena, koji je u takozvanoj nezavisnoj državi Kosovo, kao kaže Kurti, i Tetova. A s druge strane, znači, hoće napraviti saradnju između dva grada, jel? A s druge strane, imate, kaže, napravit ćemo zajednički tunel. Dobro, a zašto nisi onda dozvolio da se iz Raške napravi put koji je predsednik Vučić rekao da se uradi do Kosovske Mitrovice? Zašto nisi uradio? A kad vi dođete u Kosovsku Mitrovicu, ti si jasno, 700 stambenih jedinica. Pa ne postoji mesto na Kosovu i Metohiji, ambulanta koja nije okrečena, renovirana, kupljena oprema. Ne postoji vrtić na Kosovu i Metohiji koji nije sređen. I onda kad vi vidite, onda vidite tu želju za opstankom na Kosovu i Metohiji kada se u Partešu, bolnicu koju je predsednik otvorio, rodi hiljadita beba. I tu je kumova predsednik. Dobila ime Lazar. Lazar. Da. Da li mislite da je realno, da li će se održati ti ponovljeni izbori? Izbori nisu realni u ovom trenutku. Mi tražimo da se ispoštuju naši zahtevi. Pa ne možete u situaciji kada iz dana u dan imate nove tenzije, imate, kako ja to volim da kažem, rat između Aljbina i Kurtija svakoga dana. On prvo sam sa sobom ne može da se dogovori, a onda napravi novu pakost koja samo treba da izazove Republiku Srbiju i srpski narod na sukobe. On toga živi. On je bez ikakvog dokaza uhapsio Srbe, bez ikakvog... Srbi su utamničeni i jak je pred vezanim Srbima. On je najjači kada veže jednog Srbina i pokazuje svoju snagu. Koje je njihovo pravosuđe? Kome je to oni sude? Na osnovu kojih dokaza? Na osnovu kojih dokaza je Luka? Šta je taj dečko uradio? Na osnovu toga on je kriv što je uspešan kickbokser, što je decu sklonio sa Mitrovačkih ulica i uveo u klubove da treniraju, da se bave sportom. Jer on kriv zbog toga. Nego je hteo da viđenije Srbe, one Srbe koje narod dole ceni, jednostavno skloni u njegove kazamate i tako isteruje pravdu. Nemate ni jedan dokaz za ni jednog Srbina. E sad je našao Slađanu Trajkoviću, da je čoveku koji je bio u policiji, koji je bio u KPS-u. Znači, dok je bio u KPS-u i nosio tvoju uniformu, on je tebi bio dobar. Ono momente kada je skinuo i rekao da mi to bi ne treba, onda je optužen za ratne zločine. I našli su mu da je, ne znam, proterivao Albance iz Vučitorne i ostalo. Pa ako je to radio, što to nije radio tada kada nosi uniformu. Što nije ranije, mislim, između ostalo. Tako da, dvostruki aršini, dvostruki standardi, jedan bezobrazluk. I jako, recimo, i po njihovim, ako hoćemo, realno zakonima, oni nemaju pravo i, naravno, i po briselskom sporazumu da grade nikakve baze na severu pokrajine, okupacija srpske zemlje, okupacija imovine u Leposaviću i ostalo. On to radi kako želi, kako bi imao punu kontrolu na severu. Šta on želi? Da uvuče sever u potpuni sistem takozvane njegove države, a izgovor za to je rušenje ustavnog poretka takozvanog Kosova. Eto, to je to. E sad, on s druge strane... Znamo da je u poslednje vreme krenuo sa ikonografijom Jel i lidera OVK, jer znamo da je imao i demonstracije veterana OVK u centru Prištine. Kako bi sad tu stranu smirio? On nije bio direktni učesnik rata, ali je posećivao baze za vreme rata OVK, tako da to što on nije nosio pušku, ništa manje. I sanjao veliki san o velikoj Albaniji. To je podržalo. Tako da muzej žrtava na Kosovu, koje je naravno po ideji Kadri Veseljija, koji je sada u Hagu, optužen zajedno sa Hašimom Tačijem i Jakupom Krstićijem, eto, želi da se njima dodvori, da otvori muzej žrtava, ali albanskih žrtava na Kosovu. Uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, poštovanje, izvolite u programu. Dobroveče, pozdravljam vas i vaše gosta. Svako dobro, dobroveče. Pa evo, ja slušam gospođu kako uporno tvrdi kako je to na Kosovu mnogo dato. Najverovatnije mnogo je para otišlo iz Srbije u Kosovu. Ali molim vas, gospođo, kažite mi jednu firmu koju je Srbija podržala, a radi na Kosovu. Jednu firmu. Jednu firmu koju je Srbija napravila da radi na severu ili celom Kosovu, a gde Srbi radi. Jednu, jedinu. Još jedno pitanje. Kad kažete firmu, na što mislite? Pa firmu gde su ljudi zaposleni, gde zarađuju pare. Gde zarađuju svoje plate, primanje i to.
imala je tu firma Petoletka, zatvorili ste je. Imala je Kristal, zatvorili ste. Imala je Hrast, zatvoreno je. Nigde, ama i nijedna privatna firma. A odakle ste, ako mogu da vas pitam? Nijedna privatna firma nije napravljena. Odakle ste? Razumeš? Ama baš nijedna. Ali mogu da vas pitam odakle ste? Ako mi nađete jednu, ja vam dajem 100.000 evra. Jednu firmu, ako mi nađete koju ste podržali, a da radi. Najvrednije date pare. Ali samo se slikalo i na kraju ništa nema. Odakle ste samo? Moram da vas pitam odakle ste, jer pod naglasku mi delujete da ste sa Kosova. Ja sam sa severa iz Leposavića. E, tako. Znala sam da ste iz Leposavića, čim ste pomenuli te firme. Hvala vam. Pozdrav Leposaviću. Zašto Leposavić nema kopaonika? Da li su određene firme korisnici takozvanog privremene novčane nakrade, odnosno 11.000 dinara? 11.000, mislite... Sada je 20.000 dinara. Jel mislite vi to? Ne. Znam ja šta ću onda vam odgovorim, ali ja vas sada pitam. Pa ja, najvjerojatnije da jeste. Ali to je neka socijala. Mislite da jedan... To nije socijala. Ozbiljan čovek koji ima znanje i pamet i sve da treba da radi za socijalu. Ne. Pa to samo za socijalu rade ljudi koji nisu sposobni da zarade pare. A ne da sede kući i da ih primaju tu socijalu. Još jedno pitanje. Izvolite. Zašto opština Leposavić nema kopalnik? Ama ništa, ni slovo. Samo posečenu sumu ima. Ništa drugo. Posečenu sumu samo panjevi. I treće pitanje, zašto ste nam ukinuli voz koji ste od voza pravili crkvu i sa šta ste radili otud i umjesto da imamo voz do Mitrovice pa do Leposavića i to ste nam ukinuli. I stalno pominjate neki put, predsjednik je rekao, bit će put Jarinje Mitrovica kao pisava, zašto nije urađen? A pitajte Kurtija. Je li to sve? Evo, dobit ćete odgovor. Evo, dobit ćete odgovor. Hvala vam mnogo što ste se javili. Hvala naravno na pitanju. Pozdrav Leposaviću i Leposavcima. Naravno, to su moja braća. Ja prvo želim da kažem da ne postoji jedna institucija koju Republika Srbije i predsjednik Vučić nije podržao na Kosovu i Metohiji. Ja sada nemam kod sebe i zato neću moći da dam odgovor da bude potpun. Koliko je tačno novca dato za određene firme i institucije, ali većina društvenih i državnih preduzeća, to građani Republike Srbije i vaši gledalci treba da znaju, da je posle rata odlukom iz 2003. godine, septembra meseca 2003. godine, su ugašena. I država je tada uredbom odredila, znači vlada Republike Srbije donela uredbu u septembru 2003. godine da to budu korisnici privremene novčane naknade. I tada je od 6.000 dinara koliko je bila, sada je, ne znam, porasla je i razlikovala se, recimo, za raseljene Srbe sa Kosova je bila dostigla nivo 8.000 dinara, a za ljudi koji su živjeli na Kosovu je to 11.000 dinara. To ne spada u vrstu socijalne pomoći, ali jeste jedna vrsta davanja i tim ljudima ide kakav takav staž. Znači, oni nisu ostali bez posla. S tim što je data mogućnost da i korisnici privremene novčane naknade mogu, ali toga naravno nije bilo pre 2012. godine, to odlično znam, vodila sam Nacionalnu službu za zapošljavanje i znam kako je bilo, jer se privremena novčana naknada inače je išla i ide preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Oni su tada nisu imali mogućnost da rade u nekim drugim institucijama, nego su prosto morali, ako negde po nekom osnovu dobiju normalan radni odnos, da napuste, odnosno brišu se sa spiska korisnika PNN-a. Činjenica je bila da su sada stekli, prvo, ta pomoć je povećana na 20.000 dinara. Moramo da znamo takođe da veliki broj naših sugrađana radi pri kosovskom sistemu koji ne prepoznaje ovaj. Znači, moramo da pričamo, budemo realni. Treća stvar, kogod se obratio i tražio pomoć, pogotovo tih firmi i institucija koje postoje, država je uvek dala. Ja se izvinjam, nemam podatke, ali znam da jeste. Znam da jeste. I treća stvar, evo sada, dovoljna je Raška kada je predsednik dao
To je ogromna pomoć koju je Republika Srbija dala ljudima i za firme i preduzeći građanima, pomogla Trepču. Znate, to je 500 ljudi je dobilo tih po 20.000 dinara, iako u Trepči, u zavisnosti od rotacija i novca koje oni primaju, na svaka dva meseca kada ne rade, prime tu privremenu novčanu nakradu, a kada rade, onda imaju punu platu. Tako da, znate šta, nemojmo, dajte da budemo realni i da pričamo, realno. Ništa od preduzeća i firmi na Kosovu i Metohiji nije ukinuo Aleksandar Vučić. To bi bilo stvarno nepošteno. Ne govorim ja sada ovde da branim politiku svog predsednika. Naravno da ću je braniti i branit ću je dok je ovakva kakva je. Zaista. Jer dela pokazuju. Drugo, imamo povećanje u zdravstvu, imamo povećanje u prosveti na nivou cele zemlje. Počelo je prijavljivanje za 10.000 dinara za sve roditelje da prijave koliko deca imaju za pomoć do 16 godina. Znači, tako da sve to što se dešava u centralnoj Srbiji ide i ljudima na Kosovu i Metohiji. A da ne zaboravimo, u doba korone, kada je cela zemlja dobijala 100 eura, kad su svi građani dobili 100 eura, a ljudi sa Kosova i Metohije su imali 200 eura. Plus za nezaposlene koji su takođe dobijali nadoknadu. Dobijala su i deca. Tako da jedna prosečna porodica na Kosova i Metohiji, prilike sada parafraziram, ali izašla na 1000 eura državne pomoći. Realno malo li je. U tom trenutku sad. Drugo, imamo takođe, uglavnom, naši ljudi dole, mi nemamo fabrike, iz razloga zato što nam sistem kosovski to ne dozvoljava. Naravno, najviše bi volili kada predsednik otvori fabriku u Leskovcu, otvori fabriku u Vranju, otvori fabriku u Kraljevu, naravno da bi zadovoljstvo bilo veće da otvori fabriku u Kosovskoj Mitrovici, u Leposaviću i tako dalje. Činjenica je da naši ljudi dole žive od rada u zdravstvu, prosveti i u administraciji opštinskoj. Znači, naravno, univerzitet je tu takođe. Tako da mi nemamo širok opseg, i naravno, trgovine koje postoje. Mi nemamo širok opseg i mogućnosti zbog sistema u kome smo da otvaramo fabrike. Ali naravno da bi svako voleo. Ja bi bila srećna da se u Kosovskoj Mitrovici otvori fabrika. Ja bi bila srećna da se fabrika neka nova otvori u Leposaviću, gde zaista tu decu zapošljamo ne u zdravstvene i kliničke centre, ne samo u vrtiće i u prosvetu, jer više prosto ih nemate gde realni da bude. Znači, nemamo proizvodnju, ali to nije kriv ovaj sistem, nego je kriv sistem iz Prištine koji to ne dozvoljava. Mi možemo da napravimo put, ako hoćemo da ratujemo sa Kurtijem. Rekao je, ne može, ne dozvoljava. Pa hoćemo da zaratimo zbog tog puta koji treba da bude od Jarinja do Kosovske Mitrovice. Svako od nas to voli. Tako da, samo tražim i želim da budemo realni. I neka, kako bih rekla, ja ovde ne mogu, ja znam da će se javiti i reći ljudi da su nezadovoljni. Ima nezadovoljnih i nikad ne možete, barem našem narodu, ugoditi do kraja. Ali ja samo tražim da budemo da gledamo generalno. Nemojte gledati individualno i pričati samo o sebi. Znate, svakom je svoja muka najveća. Nego da pričamo šta je zaista urađeno za kratko vreme pritom, šta može i naravno da bi još dosta toga bilo urađeno da nije ove situacije u kojoj smo. Danas je 80 dana Kurtijevog terora. Da pomažemo privrednike na Kosovu, pomažemo. Da pomažemo u svim segmentima kogod želi da otvori privatan biznis, kogod želi da se bavi privredom na bilo koji način i poljoprivredom, Kancelarija za Kosovo i Metohiju je tu i naravno da pomažemo ljudima. Ali nismo u mogućnosti da se ponašamo jer nam je deo teritorije takav kakav je, jel, i suspendovan rezolucijom. Suverenitet nam je tu suspendovan. Ne možemo i nemamo taj spektar mogućnosti kao što imaju ljudi u centralnoj Srbiji, niti mogućnosti kao što je, ne znam, Raška, Kraljevo, Novi Sad i ostalo. Tako dalje. A što se voza tiče, naravno, iz bezbednostnih razloga, on nije u funkciji. Jer vi znate da je Rosu taj voz zaustavio. Zato što su rekli ne može taj voz da ide, zato što je imao, ne znam, bio je šarene boje koja nekome u Prištini nije odgovarala i Rosu je tada upala da taj voz zaustavi. Razlog zbog koga nemamo voz jeste upravo bezbednosti razlog i bezbednosti momenta. Eto, znači nije ništa da je nekome tu palo na pamet da uradi drugačije. Imamo sledeće uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Do poštovanja, izvolite. Pozdravljam vas
i vašu gošću. Dobroveče. Dobroveče, poštovani. Mislim da nije izgubljen samo Kopaonik, već i Gazivode. A Gazivode su deo Srbije, koje ne pripada pokrajini Kosovo i Metohija. I to ne znate. Do 15. godine, 2015. mogli smo ići na sjever Kosova. On je bio deo Srbije. Tada je predat ili prodat. Ko je uzao pare ili neku političku moć ili nešto slično, to će istorija dokazati. To je tačno. Do 15. godine išao je i Vučić i Dačić i svi. Od tada ne može niko da ide dok onaj najobičniji službenik ne udari pečat. Pa molim vas, o čemu vi pričate? O čemu? Svi koji su bili zaduženi, naši predstavnici za razvoj Kosova, ispred vlade Srbije, svi su se veoma obogatili. Setite se Čovića, Vulina i ostalih. Pričaju se vicevi da je Vuldova tetka Kosovo. Pa ne možete vi narod učutkati i takve stvari pričati. To je. Dobro, ja ne želim, vi imate pravo, naravno, na svoje mišljenje, a ja ću vas demantovati, ali da vas pitam, jeste vi bili nekad na Kosovu? Nije, 10 puta. 10 puta, a odakle ste? Molim. A odakle ste? Iz Tutina. Dobro. Molim. Dobro. Nijedan autoput u Srbiji nije samoodrživ. Samo je put Beograd-Niš. I sada pričamo Miloš Veliki. Pa Miloš Veliki je više upropastio Snaša nego Angalija, Mula Jusuf i Kučka Angalija. Nemojte, molim vas, mi pravimo od Miloša svetinju. A znamo ko je bio. Miloš Veliki, svinjar. I mnogi drugi su sad. Ovo je vređa. Pa sve je tajna. Koliko je košto spomenik? Nemanji. Tajna. Dobro, jer ste, samo mi recite, je li to vaša konstatacija, ako smo tu završili, evo... Mislim da je vaša konstatacija vređanje i mislim da to nije u redu. Ne može reći za Miloša Obrenovića da je bio svinjar. Dobro, mislim, ja to stvarno ne mogu da ostanem ravnodušna, tako. Ali je činjenica da je jako puno urađeno i za Tutin i Sjenicu i čitav taj kraj gore i radi se sada na tome i... Skoro je predsednik i pričao o tome i otišao i obišao i tako dalje. Mislim da ne treba komentarisati ovako stavove pojedinačne ili neko lično nezadovoljstvo. Ne želim da ulazim u to. Ja zaista imam puno prijatelja i Bošnjaka i puno Albanaca znam i ljudi prosto ne misle ovako, ljudi se ne slažu sa tim i tako da ne bi ja ovde komentarišem politiku i komentarišem dela. I ono što je urađeno i ono što nije urađeno. Ne komentarišem pojedinačno bilo koga, niti sam došla u vaš studio. Naravno, ne, tamo posla, mislim, da nekog podvajam, mrzim, jer tamo posla. Mislim, ja imam i moje kolege Bošnjake u parlamentu Republike Srbije, koji tekako poštuju ovu državu, naravno, vode svoju politiku, ideološku koju imaju, u skladu sa svojim političkim partijama, ali su bliski našem sistemu i znam da tako ne misle. Ljudi potpuno drugačije na to gledaju i predsednik je sam pokazao da je naša politika miroljubiva i da ne delimo ljude na ove i one. Mi kažemo da je politika miroljubiva. Da li taj dijalog i ta komunikacija i naš odnos međustranački, odnosno sa drugim strankama, drugim ljudima, da li je u zemlji Srbiji moguće? Pitam iz prostog razloga, zato što upravo zapad, istok, nebitno je ko je, kad nas gleda od spolja, zna da smo narod koji, što kažu, dva oka u glavi bi zavadili. Da li smo spremni da razgovaramo, da prihvatamo tuđa napredna stranka je tuđa mišljenja i da se suprotstavimo, mi smo spremni da razgovaramo. Koliko je samo dana predsednik čekao sve lidere iz opozicije da dođu da razgovaraju? Mi smo spremni da razgovaramo. Dođite i kažete što imate. Pa izgovor je bio, pa vi nas vređate. Pa pogledajte šta piše ispod moje bilo koje objave na Twitteru. Moji koleginica, šta pišu potpredsednici Skupštine? Gospođi Sandri Božić.
Da li je to u redu? Ti mizogeni napadi na sve i svašta. To nije u redu. Ali hajde da razgovaramo o ovoj zemlji. Hajde da razgovaramo da vidimo šta je u ovoj zemlji još to ne valja. Šta vam to ne valja? Imali ste priliku da uradite. Vi ste bili u poziciji da to radite. I niste uradili. I sad ste našli, kad je neko nešto uradio, da kažete da to ne valja. Pa dobro, a šta biste ispravili? I drugo pitanje, kažete da ne valja ovo, ne valja ovo. Pa dobro, šta je rešenje? Nema ga. Mi nismo čuli rešenje. Ja razumem. Živ čovek greši, možda pogrešite. Da nešto niste uradili kako treba. Ali, kažite šta je onda rešenje. Ja vas sada kritikujem kako vi niste dobar novinar, ali ja ne kažem da ste vi pogrešili kao novinar. Naravno, odlično ste novinar. Ali mogu da kažem, eto to i mogu da kažem, znate, meni se ne sviđa ova čaša. Dajte mi bolju, pa koju, pa ne znam. To nije ozbiljno vođenje politike. I to nije ozbiljan pristup. I naravno da mnogima na Zapadu to smeta. Mislim, oni to vole kada u Srbiji postoji takav jaz. Zapadu o to odgovara. A ja bih bila srećna kada oko važnih pitanja. Pa mi ne možemo, opozicija traži dva puta, četiri puta je predsednik Republike bio na poziv opozicije, dva puta zadnja u Skupštini Srbije, u godinu dana po pitanju Kosova i Metohije. I na što se to pretvorilo? Na javašluk. Kome to išlo na ruku? Violi, Kramon, ne znam, Albinu Kurtiju i tako dalje. Znate, ulazi vam predsednik države u salu, pa ulazi vam institucija predsednika. Pa ustanite, ljudi, vi sedite. Da, ali onda bi oni rekli... Ne ustanite čoveku koga je glasalo više od 2 miliona ljudi. Više od 2 miliona ljudi, da. Znate, njemu je da više, ne stranci, ne SNS-u, njemu. I vi ne ustajete da je ušla Viola von Kramon, ja sam to i rekla. Mojim kolegama verovatno biste ušli da ispoštujete, jer ona je gost ovde, jel? Da, ali između ostalog, to je po bontonu, ako niste drugo da ispoštujete... Ali nećemo da govorimo o drugim stvarima, već. Znači, on dolazi, odgovara na pitanja, strpljivo sedi čitav dan, 2 dana je sedeo, da odgovara na pitanja. Sačekali su ga, ne znam, posteri razni, jel, krpe razne tamo, amblemi i ostalo, znate. Lako je na trgu Nikole Pašića, i to sam rekla kada sam se obratila svojim kolegama, da mašate majicom, predaje nije opcija. Ali je ta majica jaka na trgu Nikole Pašića, ali je na Kosovu jako teška. To je 8 meseci robije Nikole Nedeljkovića. Znate, optuživali su predsednika slobodu govora, znate, on je izdajnik, on je izdajnik. I to sam rekla mojim kolegama. Sloboda govora Ivana Todosijevića je koštala 2 godine robije. Oslobođen je sada Ivan Todosijević, ali je na Kosovu samo zato što je u Zvečanu rekao da je Račak izmišljen. Da li je Ivan Todosijević slagao? Nije. I svi znamo da nije slagao. Ali je proveo. Ali je to rekao u Zvečanu. Tako da taj dvostruki odnos i standard prema mnogim stvarima, mnogim vršinima, pa i odnos međunarodne zajednice prema poveljama Ujedinjenih nacija prema pitanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Znate, mnoge stvari koje sve to važe za Ukrajinu, ne važe za nas po pitanju Kosova i Metohije. Ali sam srećna što ipak mi vodimo neutralnu politiku, što smo na 58. mestu po jačini naše vojske, lider u regionu, što je jako dobro i ekonomski jaka Srbija čuva srpski narod na Kosovo i Metohiju. Suprotnom, nas ne bi bilo. Evo, i za kraj još jedno uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče, gospođa Irina. Poštovanje, dobroveče, Dragane. Dragan, ovde pozdrav za vas. Poštovanje. Za vašu gospođu, nisam čuo ime, nisam stigao početak. Danijela. Danijela Mujić. Poštovanje, dobroveče. Pozdrav za gospođu Danijelu. Fina gospođa. Divna kosa. Naravno, ja sveću na ljuti. Ajmo, Dragane, pošto znate. Izvolite. Jedno pitanje, samo za gospođu. Znači, mene ne zanima opozicija, pozicija. Sve znamo. Pozicija, Kosovo, pozicija, Kosovo, sve znamo. Srbija, sve to. Možda li jedno pitanje, ali da budete iskreni, krajnje, gospođo Danijela. Da li je pozicija, da li je opozicija? Znate kakva je nama slika naroda, u narodu? Ko sjedne na funkciju predsjednika, poslanika,
Plata je koliko? Izvinite ovako, mislim, ne ulazim, ne zanima me prilike. Poslanička plata, evo ja ću da nijedno, otprilike da je oko 100, oko 1000, ovaj... Dobro, super, ne, pa dobro, otprilike znamo... 100.000 dinara, ja mislim da je prosečna. U Agenciji za sprečavanje korupcije mi smo dužni da svake godine i to je dostupno, naša imovinska karta je dostupna. Da, da. Jedno pitanje za gospođu Danijelu. Znači, ovo se ne nosi gospođa Danijela na vas lično. Halo? Da, čujem, u programu ste. Ne nosi na vas lično, nego ovo je uopšteno pozicija, opozicija. Nemoguće da plata bude 120, 150 hiljada, neke 200. Nije bitno, pozicija, opozicija. Funkcioneri žive kao da imaju 3 miliona mesečno primanja. E sad, ako ja ovo prokomentarišu, neka ljuči, pa znaš, kaže, on je predsjednik. Ili on je premijer, ili on je poslanik, ili je... Ajde, evo sad, budite, gospođo Danijela, realni. Mislim, ja vas zamolio. Nije bitno da li je u redovima opozicije ili poziciji. Razumeli smo. Razumela sam biti. Mislim da razumijete kako žive činovnici. Mislim da stvarno to je odaje jednu sliku narodu, mislim, nezadovoljstva. Razumeli smo. Dragane, hvala vam, svako dobro. Hvala, Dragane. Pa naše plate i naša primanja, mi smo u obavezi da to prijavljujemo Agenciji za sprečavanje korupcije. Tako da kada odete na naš ime i sajt, možete da vidite naše imovinske karte. Tu prosto ne može ništa da se sakrije, nikoliko ko prima, nikolika davanja. Sad kako se ko ponaša, šta ko radi, to je već iskreno lična stvar. Ja sam iskrena, ako hoćete, i uvek iskreno odgovaram i to, ali... Ja se tako ne ponašam. Ja nemam svoj stan u Kosovskoj Mitrovici, ja plaćam stanarinu. Eto. Znači, ako hoćemo realno, nisam ja sirotinja, da se razumemo. Moji roditelji su stekli. Ali ja u Kosovskoj Mitrovici nemam svoj stan. Eto. Tako da, i to je lako proverljivo. Nije to, nisam ja sad, ne znam, na Marsu, pa da mene ne može niko da nađe i da vidi. Tako da, ja živim skromno i znam koliko je, kako ja živim. Ne mogu, zaista ja se izvinjam i pored dobre volje da Dragane komentarišem svoje kolege i da li opozicija i pozicija. Prosto imate puno ljudi koji su došli iz nekog privatnog biznisa u politiku, koji su stekli novac na taj način, koji prosto ne žive ni od te plate. Imate profesore na fakultetu koji imaju mnogo jača primanja, imate lekare koji imaju jača primanja. Znači, ne možete to sad izmeriti tako. Niko tu ima naravno oni kojima je jedini posao narodni poslanik, u stvari samo to primanje, ali imate jako puno njih koji su došli iz raznih sfera i sporta i biznisa i tako dalje. Jer da bismo mi u parlamentu predstavljali građane, jer mi dolazimo iz svih struktura. Tako je, tako da nije to samo... I onda smo svi političari, ali u biti i nismo. Svako tu predstavlja nešto... Neko svoje zanimanje. Tako je, znači, tako da, kako bih rekla, advokata i sve ostalo. Tako da, znate, nije zahvalno da dam komentar kako ko živi na taj način. Na taj način. Ajde da zaokružimo priču, da se opet vratimo na početak Kosova i Metohije. Predsjednik je rekao da će biti izuzetno težak period, sad pogotovo na jesen i tokom zime, veliki pritisci. Na šta je predsjednik mislio, osim na pritisak uvođenja sankcije Rusiji i pritisak Kosova? Pa naravno da će, pa naravno, on je rekao da mi smo prvo jedina zemlja koja sad skoro 2 godine nije uvela sankcije Ruskoj Federaciji. Naravno, naši razlozi su potpuno jasni. Na samom početku sam rekla, pustite instant politiku, nije politika trenutak. Stvari se nekada dese u trenutku, dese se da prosto ne možete neke stvari da ispravite, ali... Kada na dugoročne staze gledate i kada gledate napred, onda morate malo da se okrenete iza sobom i da pogledate ko su ti koji je kada je nama bilo teško bili tu. Ne možemo mi... I prosto, ja mislim da je jedan deo sveta ishvatio to tradicionalno prijateljstvo koje mi imamo sa Ruskom Federacijom. Ali, naravno, kao što je predsednik rekao, bit će tako do jednog momenta ako Srbija bude u teškoj situaciji. Znači, ako Srbija bude u teškoj situaciji, onda će doneti neku... naravno uz konsultacije, neku drugu odluku. Tako da, sigurno neće biti lako. Kurti se ne smiruje. Ono što mene suštinski brine, prosto se nije javio niko ko može tu spiralu sukoba, eskalacije sukoba,
hapšenje Srba, pucanj u leđa Srbima, da zaustavi i jednostavno da kaže sad je kraj i dosta. To što su oni njega narodski rečeno šamarali s vremena na vreme i što dobija s vremena na vreme jel onako prst discipline, da ne zaboravimo, Kosovo je takozvano Kosovo je njihovo čedo, pa i dete kada krene da raste, onda morate malo da ga vratite na pravi put i da kažete ko je otac ili ko majka. Ili ako izgubite kontrolu, onda ga teško možete vratiti. Tako da je u principu to izgleda tako, ali je to toliko i neozbiljno. Nažalost, ne mogu da kažem smešno, jer su naše tragedije dole takve kakve jesu. To je srpska zemlja natopljena srpskom krvlju i... Znate, plašim se samo da ne dođe do onog sukoba. Jedna baka je davno rekla, ako dođe do rata na Kosovu, onda neće biti oka za svedoka. Ja se samo toga plašim. Hvala vam. Hvala i vama na pozivu. Hvala gledalcima što su bili uz emisiju Bez kompromisa. Ostanite u Studiju B. Vidimo se sutra u 20 časova. Prijatno večer.